I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Znači prvo da vam se izvinim što nisam dugo snimao, jebi ga škola, ne dozvoljava mi, ali neće puno o tome da kenjam, pošto vas to ne interesuje, tako da pređemo mi na stvar. Evo nalazimo se sada u Minecraftu, znači ovo je moja mapa, ja sam ovdje sagradio nešto bez veze na brzinu, kao neke prepreke da prelazite. I sad vi dok prelazite snimate i ko mi prvi pošalje snimak na moju Facebook stranicu, ko prvi objavi znate na zidu, na moju Facebook stranicu ko prvi objavi snimak, on će dobiti kreatora na mojoj stranici. Drugo mjesto, ko drugi objavi test, dobit će reklamu na mojoj stranici, a treće mjesto može da bira da li hoće da mu napravim cover ili logo za njegovu Facebook stranicu ili za YouTube kanal, nebitno. Tako da, pokušajte, nije toliko teško, mada nije ni toliko lako. Link će biti dole, ne znam da sam to već rekao. Te skinete mapu, dole će biti link. I šta je drugo da vam kažem, znači još jedan put sam se izvinjavam mnogo, znači nisam mogao da snimam, nisam bio u mogućnosti, pošto škola, evo sad ja se trebam i prijemni da polažem ove godine i tako neka sranjam, neću da vas smaram s tim. I da, bit će neka zika dole, onako, ako vam se sviđa ovako tako da stavljam ziku u pozadini, vi slobodno napišite, ja ću to da radim, što meni baš cool. I tako da, to je bilo to, nemam drugo što da vam kažem. Pokušajte da pređete i da, morate dok snimate, ne smijete ništa da ubrzate. Znači samo capate pravo, to je samo prelazite ove staze. I to sam već rekao da se ne ponavljam, mnogo se ponavljam. Da, stavite mi na zid stranice, na zid moje Facebook stranice, tako da, vidimo se, ćao!